Luna i Anabela uplakane napustile belu kuću. Anabela Atijas i Luna Đogani u rajskom vrtu dobile su priliku da drvetu mudrost ispričaju u čemu je problem u njihovom odnosu. Nakon što je svaka ispričala svoju stranu priče, drvo mudrosti je imalo predlog i iznenađenje za majku i čerku. Organizovat ću vaš boravak na rajskom ostrvu. Vas dve ćete imati priliku tamo da se osamite i da na miru razgovarate, reklo je drvo. Može, složile su se Luna i Anabela. U rajskom vrtu se potom čula pesma Aleksandre Kovač Da te volim, a one su nastavile da se grle i plaču. Napustile su belu kuću i zaputili se na rajsko ostrvo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja kako biste uvek bili u toku.